Sve ovo o čemu smo govorili u prethodnom prilogu spojio je u jedno naš današnji gost i još dodao saobraćaj automobile. Tako je nastao Sat, prvo kao televizijska emisija pa časopisa. Sada možemo slobodno reći čitav pokret. Sa nama je Mirko Alvirović. Mirko, drago mi je da si došao u Tako stoje stvari. I meni je zadovoljstvo, Zorane, i zaista ovo je jedna emisija od retkih koju vrlo rado pogledam jer u kancelariji imam televizor i mislim da to sjajno radiš. Ajde sad da pogledamo kako smo mi tebe videli, odnosno kako smo mi tebe patrolirali. Mirko Alvirović danas zbir je brendova svih svojih delatnosti. Autor je emisije Sat, sinonim za bezbednu vožnju. 23 godine patrolira do atraktivnih destinacija, servirajući gledaocima sve što ih na putu očekuje. Pokrenuo je nekoliko časopisa, ali i prvu školu bezbedne vožnje u Srbiji, Navak. Počeo je kao instruktor vožnje, prešao u službu 987, a zatim osmislio nov način pružanja pomoći članovima Automoto Saveza za Jugoslavije. Mirko Alvirović bio je i inicijator osnivanja informativnog centra Automoto Saveza Srbije. Njegovi novinarski počeci vezani su za večernje novosti. Diplomirao je književnost, studirao i žurnalistiku. Sertifikovan je predavač i ispitivač u oblasti unapređenja znanja iz bezbednosti saobraćaja. Do sada je imao više od 30 automobila u privatnom vlasništvu. Prvi je bio Fića. Danas može da se pohvali uspešnom firmom koju vodi sa svoja dva sina. Dakle, videli smo, vozio si se i u Titovom Mercedesu, ali prvo mi reci, otkud to, kako to da si od instruktora vožnje došao do toga da budeš najcenjeniji novinar koji se bavi automobilizmom u Srbiji, ja bih možda rekao i u regionu? Pa, teško se vratiti toliko unazad, ali definitivno ja sam studirao književnost, a diplomirao sam žurnalistiku. Dakle, malo je obrnuta informacija. Mene je privuklo novinarstvo na jedan drugačiji specifičan način, radeći u Automoto Savezu kao instruktor vožnje u autoškoli Semafor. Znači ono, Fića, ti i suvozeš. Onda sam shvatio da nekim drugačijim načinom rada, prenošenje drugačije informacije onima koje ja učim, mogu uraditi nešto više. A onda se pokazalo da i kad bi to napisao, da bi to nekom koristio. I onda su mi ponudili da iz Semafora autoškole pređem u službu 987 i tu je praktično počelo moje veliko interesovanje za probleme vozačke, jer ja sam bio dežurni na telefonu 987. Ja sam se javljao i ljudima pružao informacije. Samo pre toga, reci mi, hoću da te pitam nešto za taj telefon, ali prvo mi reci koliko se ljudi obučio da voze i da li sretneš nekada ljude koji ti kažu vi ste bili moj instruktor ili ti, da li si kako? Sretnem, recimo, Pižon je bio moj učenik. Tad je bio već ponje, sada vrlo rano počeo, znači bio je poznat futbaler. On je tada bio na zanatu, bio je u optičar, ja mislim, i počeo da igra futbal. I kao mlad futbaler, ja sam ga učio, učio sam Daru Čalenić. Mnoge poznate ličnosti ja sam učio, imao sigurno jednu 700-800 vozača koji upravljaju, verujem, uspešno, koji su bili moji učenici. Jel koristi to kao argument kad treba da kažu negde ti ćeš mene učio Mirko Alvirović? Pa ne znam, nisam siguran da baš koriste taj argument, ali sam siguran da se dobro naučio. Ja sam imao jedan drugi sistem obuke. Kod mene je mogao da obučava sa onaj koji je prihvatio moje uslove. Vozi onoliko dok ne nauči. Kad ja budem rekao da je naučio, onda možda ide na ispit. Znači nema veze broj časova. Nema veze broj časova, a kad mu ja kažem da je spreman za ispit, i ako ne položi, sve ostalo ga više nije koštalo dok ne položi. Ali to ne znam kako bi danas funkcionisalo u ovo vreme. Dakle, gde se broji svaki dinar, to ne bi prošlo. Da se sad okrenemo ovome telefonu za kojim si sedeo. To je malo različito. Danas kad kažemo taj telefonski servis, to deluje, svi imamo telefone, lako je nazvati. U to vreme nije bilo lako ni na putu naći telefon pa da pozoveš službu. Ja sam imao jednu lepu priču o svom životnom putu. U nedelju će biti to u emisiji Balkanskom ulicom i verujem da će gledalcem biti zanimljivo, ali ove detalje nisam pričao, pa evo koristim priliku da kažem, recimo, radit ću na telefonu 987,
Odmah da kažem da sam sa veće plate prešao na manju. Zašto? Zato što sam znao da prelazići tu mogu da iskoristim neke svoje sposobnosti i znanja. Ja sam uvek bio ambiciozan, hteo sam više od onoga što mi se pružalo. I sedeći na telefonu, slušajući probleme vozača, ja sam shvatio koliko njima treba pomoć. I recimo čovjek, imam jednu zanimljivu situaciju, čovjek se javlja, vozi staru Škodu, u ono vreme nije bila stara, naravno, 110 i hladno, niska temperatura, vozno mu stoji na parkingu, javlja se, kaže, ne mogu da upalim smrzlo gorivo. Šta da radi? Rekao, ništa, odvezite ga u garažu i pustite jednu dva sata u garažu da se otopi cev koja je ispod išla, tu je dovod goriva bila ispod, kad se to istopi, onda proradi gorivo, počne da teče i motor radi. A to nisam ja znao, to sam saznao od mehaničara. Kako se dešavalo? Meni postavi neko pitanje. Ja ne znam odgovor, pojma nema. Onda ja mehaničara pitam, meni mehaničari kažu, ja prenesem onome ko zove. To sve tako, za vreme tog jednog poziva. Jeste, i ja sam tako učio mnoge stvari, saznavao mnoge stvari u automobilima koje do tada pojma nisam imao, ali zahvaljujući toj saradnji sa mehaničarima i zainteresovanošću da nešto više naučim, ja sam uspeo da mnogima telefonom popravim automobile, što je bilo neverovatno. U to vreme, recimo 74. je bila zanimljiva kada je kod nas donet zakon o ugradnji sigurnosnih pojaseva. O ugradnji sigurnosnih pojaseva. Znači, ne o korišćenju, nego samo da je razlika velika. E, ja sam onda čitao mnoge knjige američke studije da vidim šta znači taj pojas. Ja sam, recimo, do te mere bio zainteresan da uđem u tu problematiku, da sam u stvari shvatio koliko je to neophodno važno i onda sam ja vodio čitavu kampanju preko 987 da se ugrađuju pojasevi, ali ne samo to, nego da se vežu. I recimo od te godine moja porodica i svi moji prijatelji od te godine vezuju sigurnosni pojas. Ja bio sam dovoljno ubedljiv da im objasnim da je to zaista nešto što može glavu da sačuva i evo danas ne treba da pričam šta se dešava. A vezuju i pozadi? Da. Misliš da je to isto važno, isto. To treba objasniti? A zašto pozadi? Ja recimo, ja sam se vezao napred. Iza mene, evo ga, prvi moj nastup u emisiji, da, sad to je moje prvo dobroveče. Da, i kaži... šta je suština? Kad čovjek sedi i veže se, iza njega čovjek koji se ne veže, kod naglog kočenja, a ne daj Bože, kod direktnog sudara, ja sam se vezao i spasio se me pojas. Iza mene onaj ko sedi, on će svom silinom, ali koja je sada 10 puta veća, on će sa tonom i po težine udariti u moje sedište i on će me ubiti. To je suština. Jer vozač i suvozač moraju da budu zainteresovani da se oni pozadi vežu, jer kad dođe, ne daj Bože, takva situacija, onda oni glavu gube zbog onoga koji pozadi nije vezan. Jer zbog toga treba vezivati sigurnosni pojas. Reci mi, kad si smislio, javljajući se na telefon, ovo bi moglo dobro da funkcioniše na televiziji? Pa ja sam, javljajući se na telefon, osmislio da se formira neki specijalni centar gdje će vozači moći preko jednog telefona dobiju sve informacije koje ih mogu zanimati, od turizma, automobilizma, saobraćaja, stanje na putevima, sve. I počeo sam da pravim neku službu za članstvo. To su čuli u Automotor Savezu Srbije, ja sam bio u Beogradskoj organizaciji i onda su me zvali da pređem tamo, da tamo formiram neki centar. E, tad sam u stvari shvatio da objedinjavanje svega toga može da se napravi nešto što i gledalcima, slušalcima radi. Ja sam puno govorio na radio programima, prvi program Radio Beograda, svakog dana. Imaš radijski glas. Da, ja sam pevao u koru, ja sam inače se bavio malo amaterskim pevanjem, glumom, svašta sam radio. I onda sam shvatio da sve to kad čovjek objedini može da napravi nešto što može ljudima dobro da dođe i prešao sam tamo, formirao sam taj centar, onda su me zvali da pređem u televiziju. Moram da kažem da je čovjek koji je možda najzaslužniji da pređem na televiziju je Sergej Šestakov. On je u meni, ja sam honorarno malo radio, i on je u meni prepoznao čovjeka koji bi mogao da da nešto više na televiziji. Stvarno je dugo on insistirao da ja pređem tamo i ja sam na kraju eto prešao 86. Evo sad je tačno 30 godina kako sam ja došao. Kako si poznat to lice? Sad, jedna od stvari po kojoj je emisija Sat najpoznatija je Satova patrola. Kako si došao na ideju da to reći? To je posebna priča.
Ljudi kad krenu na put, uzmu autokartu i vide pravac. Pojme nemaju šta ih čeka na putu. Ja u razgovoru sa nekim ljudima shvatim da oni zapravo ne znaju gde će da strate, na kojoj raskrsnici će možda imati problema, kako da prepoznaju neke situacije itd. I onda ja u to vreme na kolegijumu Beogradskog programa predložim, tad sam već počeo da radim sat, emisiju, bila je vrlo popularna, pismo su stizalo u Đakovima, nije tada bilo e-maila, zaista je bilo popularno. Ja predložim jednom kolegijumu Beogradskog programa, ajde ja napravim jednu patrolu do Crne Gore. A onda, to nikad neću zaboraviti. Oh. Tad je na kolegijumu bilo otprilike ovako, mislim da ne govorim ko je se tako govorio, da su to gluposti, jer svako zna da ode do Crne Gore. A i košta, da se razumemo, cela ekipa, dnevnice. I nisu bili za to. Nisu bili za to. Ja sam na svoju ruku, pošto sam imao status uradnika, mogao sam to da uradim na svoju ruku, i ja sam napravio patrolu. Posle te emisije, to je doživjelo takav uspeh da je bilo potpuno logično da ja nastavim da pravim te patrole. Onda sam proputovao sam sve destinacije koje su zanimljive za naše ljude. Pre svega letnji, pretpostavljam. Jeste, letnji patrole. Kasnije sam krenuo iz zimske. Šta je suština? Suština je da čovjeku pružimo informaciju koju on nikada ne bi zapazio kad krene sam. Ako mu neko napred kaže, obrati pažnju ovde, tada su putevi bili loši, pa on tačno ne znao na kom kilometru ga čeka oštećenje, na kom kilometru ga čeka opasna krivina, na kom kilometru neko udubljenje, na kom kilometru može da ima parking dobar, odmorište, koliko ga to košta, sve ga to interesuje oko cene goriva, smeštaja. Sve ono što čoveku treba, ja sam pokušao da nekako spakujem u tu jednu emisiju, da on dobije tu informaciju. I kad stignem tamo gde sam, onda pokupimo kompletne informacije. Ima jedna stvar koja je vrlo zanimljiva, verujem da će se gledalci iznenaditi, ali to je istina. Nikada za ovih 23 godine koliko traje patrola, a emisija 25 godina, nikada se ekipa sata nije okupala u moru kad smo odlazili na patrolu. To je nemoguće. Ja kad gledam patrolu, znači ja vidim, vi idete po lepim mestima, stajete kod svih domaćina, to je, dakle, prvo svuda vas vratno dočekaju sa oduševljenjem. Mi prepodne jedemo, sledeći obrok je uveče. To se radi, to je toliko naporan posao. Naša prosječna brzina je 35 km na čas. Moji snimatelji više prepešače nego što se voze, jer treba ove kadrove sa strane snimati. Mnogi zameraju gledalci, kažu, automobili su suviše blizu kad vozite. U stvari, blizu su u trenutku kad slikamo, da bismo pokazali tu ekipu koja putuje. Znači, vozimo normalno sa rastojanjem koje je potrebno. E, onda se neko nađe pa kaže, kako vozite blizu, nebezbedno. U stvari, mi moramo to zbog fotografije, zbog čega. Koliko traje onda snimanje jedne patrole? Pa mi nekada do Crne Gore putujemo. Do Crne Gore smo putujemo obavezno 2 dana. Grčka, to znam također. To i po 3 dana. Po 3 dana? Da. U Tursku smo išli 5 dana. Sve vreme na putu, sve vreme snimanje, je li tako? I kako mi radimo? Recimo, idemo na Crnu Goru, idemo preko Žabljaka, dođemo u Herceg Novi uveče. Napravimo odjevu na obali, još je dan, znači imamo vremena da napravimo odjevu. Idemo, jedemo nešto, jer smo prepodne jeli. Tu mi često moja ekipa u početku zamerala, sad mi više niko ne zamera, jer ja prvi tako se ponašam, onda oni potpuno prihvataju. I šta se dešava? Najčešće, kratko se odmorimo i odmah krenemo nazad za Beograd. Noć se vratimo. Zašto? Zato što u nedelju treba da objavimo aktuelnu patrolu. Patrola nikada se ne snimi 15 dana ranije. U te nedelje? Naša patrola se snima ove nedelje, u nedelju je objavljena. I to je pravilno. Koliko pravaca radite trenutno za patrolu? Pa, evo sad smo bili na Staroj planini, bili na Jahorini. Sad planiramo malo da obiđemo Srbiju, ali na jedan drugačiji način pravimo patrolu oko nekih mesta. Cilj je da Srbiju malo drugačije predstavimo i da pokažemo šta je to što nedostaje Srbiji, pre svega kada je reč o infrastrukturi, putevima, signalizaciji, da bi ljudi zaista krenuli. Čak smo i predlagali, i ja sam zagovarao, nadam se da će ministar Ljajić to uzeti u obzir da razmisli o tome. Ovi vaučeri su sjajna stvar, ljudima se pruža šansa da obiđu Srbiju, da upoznaju Srbiju i zaista da prođu jeftinije. Međutim, mislim da bi trebalo, i to bi trebalo zajednički da se zalažemo, da naprave varijantu vaučera na 3 dana, 3 noćenja, jer je to šansa da se obiđe i Veliki Buk i Despotovac. I sad ta mesta gde nema čovjek razloga da bude 5 dana.
E, ja planiram da sad u narednim danima napravim nekoliko patrola po Srbiji, mislim da će biti vrlo zanimljivo. Mesta na koje vredi otići. Reci nam još, kakvi su građani Srbije za volanom? Šta bi, da možeš da promeniš, šta bi promenio kod njih? Pa, teško je menjati nešto kod ljudi. Mi treba da budemo svesni da su naši ljudi prošli neke godine u kojima su zaista teško živjeli, još uvek su mnogi nervozni, posledice mnogih stvari koje smo doživjeli se osjećaju kod ljudi. Možda su eksplozivniji u trenutku kad nervozni su sabrati nervozni nego što bi bilo da sve to nije se događalo. Ono što nama svima nedostaje, malo više razumevanja, tolerancije, moramo da shvatimo tuđu grešku, da je razumemo i da shvatimo da ćemo se i mi sutra u toj istoj situaciji naći i da pokušamo da tom čovjeku pomognemo da tu grešku ispravi, a ne da teramo ina. Ali malo ga pozdravimo sirenom, to je uvek dobro. Pa ta sirena često uplaši čovjeka ili ga dekoncentriše u trenutku, to je ipak jedan šok. Znači nisi pristalica toga, kad ti koristiš sirenu? Retko, vrlo retko, vrlo retko. To jedino ako neko je stao negde pa ga ja upozorim da se skloni, da mi smeta da prođem, inače ovako u vožnji, ne. Ja sam imao interesantnih situacija, recimo putovali smo kanjonom Morače, vraćali se sa patrole i idem uz kanjon Morače, ta slika je objavljena na svim televizijama, mislim u regionu, i išli smo iza jednog autobusa i u jednom trenutku vidim vozilo iza sebe i shvatam da će krenuti u pretresanje. I ja snimatelju kažem, snimaj ovoga, ovdje će biti haos. I on stvarno, jagodinska registracija, neka vektra, krene u pretisanju u krivini. I u susret mu ide kamion. Ja imam mesta ispred autobusa dovoljno da on može, ali on nema više vremena da se ubaci, jer mu kamion dolazi. Na svu sreću, bilo je možda proširenje 1 metar, malo je tu širi kolovoz bio, kanjon je dole. Jer ja sam išao desnom stranom, vraćao, znači, s moje strane kanjon. Ja sam uspeo malo da se pomerim i on je između kamione i mene provukao se kroz iglene uši. Mi smo to snimili sve, kompletno. Taj snimak je odmah, kad smo došli u Beograd, dobio je na RTS-u, crnogorska televizija je tražila, u Bosni su tražili, mislim da i u Hrvatskoj je objavljeno. To je bio trenutak kada se tačno vidi kako čovjek može da nastrada i kakve greške možda napraviti. Ili recimo, radili smo patrolu, vraćamo se s puta, autoputem vozimo i vidimo paralelno s nama ide drugo vozilo u suprotnom pravcu autoputa. Čovjek ne može da veri, ali to se nama dešava. I onda kad takvog čovjeka neko zaustavi ili ga policija kazni, on ima razne objašnjenja, a ne sve da kakav rizik pravi. Recimo, jedan kamion, ne znam da li je bila ta slika na ekranu, kamion koji nosi građevinsku mašinu, ide u suprotnom pravcu brzom trakom, znači onom levom trakom. Dobro, u suprotnom pravcu. Dobro, šta se dešava sa tim tvojim snimcima kada se oni pojave na televiziji? Jel to neko reaguje na to? Pa, policija pokušava da reaguje, ali ima jedan drugi problem. Ako ja snimim registarske tablice i ako sve to uradim, to ne može da se tretira kao zvaničan dokaz. Ali ja verujem da će se onaj ko je to vozio i ko se pojavio prepoznati, a drugo, da će policija obratiti malo pažnju i na takva ponašanja i malo oštrije sankcionisati. Jer to kad se dovodi i kad u suprotnom pravcu ide kamion koji nosi građevinsku mašinu, a iza njega neko vozilo koje kao prati ih, obezbeđuje, to je nepojmljivo. Ali on je odlučio da ide malo brže da bi izašao na nekom mestu zgodnije. To su strašne stvari. Mi smo doživljavali svašta na putu. Ali što je recimo najopasnije što si ti uradio u vožnji? Da li ima nešto čega bi rekao, ovoga se stidim, ali moram da kažem baš kao primjer da nisam savršen? Pa, ne mogu da se... Evo, ajmo da spomenem tramvaj kome je bilo toliko priča. Nisam teo baš da te pitam. Evo, tramvaj. Ja sam tu išao polukružno i imao sam zeleno svetlo. I krenuo sam i ja sam vidio tramvaj gore. Ali tramvaj prolazi kroz zastavnicu polako. Meni ni na kraj pameti nije bilo da se tramvaj sjurio 40 na sat. Sam je vozač izjavio da je išao preko 30. Čak i oni iz tramvaja su pričali kako je prošao gore na crveno, ali nebitno. Ja sam krenuo i vidim tramvaj ide, ja ću proći. Međutim, on je toliko brzo išao
da mene u zadnji kraj udario. Znači, ne napred, nisam ja njega udario kao što su pisali, Alvirović udario tramvaj, udario me pozad. Ja bih rekao, pogrešio sam što nisam stao i pustio i verovao da će ići... Savjetovao svom učeniku da krene u polukružno. Pa ja bih mu savjetovao da krene u polukružno, ali u ovakvoj situaciji, kada više nije čovjek siguran kako se ko ponaša, da li prošto je propis ili ne, onda čovjek mora da predvidi tuđu grešku. Jer šta je? Vožnja je skup predviđanja. Ja kad sam učio vozača, ja sam o tome govorio. Vožnja je skup predviđanja. Čovjek mora da shvati da dok vozi mora da predvidi šta bi se desilo, kako bi on reagovao ako mu onaj ko mu dolazi u susret pređe na levu stranu, šta će se desiti ako mu iznenada pešak istrči, najopasnija situacija kad se obilazi autobus, treba očekivati pešaka. Sačekati malo, pretpostavljam, mora da predviđa. Vožnja je skup predviđanja. Imam jednu priču, ovako možda malo naivno deluje, ali istinito, vi kad idete kroz neku šikaru ili kroz neku travu, livadu i onako neobavezno ne gledate, ne mislite ništa i naiđete na zmiju, šokirate, stanete, blokirate, a ako predviđate da možete to vidjeti, neće vas iznenaditi. E, to je u stvari suština. U svemu čovjek mora da predviđa. Mi kada radimo ovaj posao, moramo da predviđamo sve da bismo uradili posao kako treba. I to sve može da se, recimo, provežba malo u Akademiji Navak, to je samo posljednje pitanje, pa koji si ti osnova? To je, da kažem, moj najveći ponos i to je kruna onoga što sam u životu radio. Ja se zalažem, zalagao sam se, zalagat ću se za bezbednost saobraćaja. Centar Navak je nikao kao prva škola bezbedne vožnje u Srbiji, jedinstveno u regionu, jedan od četiri centra po veličini sadržaja u Evropi. Srbija ima nešto čime se može ponositi. Centar Navak je mesto gde ljudi uče se bezbednom ponašanju, bezbednoj vožnji i mi ih učimo da prepoznaju opasnost i da na neki način reše tu. Evo, ja obećam da sledeći razgovor radimo u Centru Navak upravo sa ovim stvarima, sa trikovima koje običan vozač ne zna, pošto smo sad na samom kraju. Mirko, hvala ti i kao što sam rekao, obećavam da ću doći u Centar Navak, ja ili neko od kolega, da napravimo novi razgovor samo o toj vrsti bezbednosti. Nemoj mi zameriti, ali moja životna priča je vrlo zanimljiva i ja moram da kažem da ću u nedelju biti, prvi put sam iskreno govorio o nečemu što je moj život u emisiji. U Balkanskom ulicu, ne zameram ti, zato smo ti pozvali u ostalo. Jer to je zaista jedna zanimljiva priča, verujem da će gledalcima biti interesantno. Hvala, bio je ovo Milko Alvirović, najpoznatiji, rekao bih, regionalni novinar koji se bavi automobilizmom. Mi idemo sada na kratku pauzu, a posle toga saznajemo nešto o Viberu i turizmu.